Dan bez kontrolnih utakmica na pripremama fudbalera Jagodine. Koristim da još malo popričam sa nekim igračima, ali evo sada u razgovoru sa Novajlijama u timu, onima koji su u redove Jagodine došli ove zime. Pre svega ovde je jedan od mlađih, Slađan Mijatović, igra na bekovskoj poziciji. Mesto koje je pred pripreme Jagodine bilo deficitarno u timu, ali sada se nalazi rešenje. Jedno od njih je i Mijatović. Kako si se snašao na ovom klubu? Pa dobro je, pre svega zadovoljan sam kako su me prihvatili igrači, treninzi su odlični i šef je veoma dobar prema meni, tako da sam mu zadovoljan. Da li je prošla ona početna trema s tih prvih utakmica, s prvih treninga? Pa jest, prošla je. Sada je sve bolje i bolje. Bolje sam se uklopio u tim i nadam se da će biti sve okej. Da kažemo gledalcima odakle dolaziš u Jagodinu? Iz Železnika. Kako ti sada deluje ova sredina, potpuno nova i potpuno novi, viši rang takmičenja? Pa igra se bolji fudbal, jači, veoma je drugačije nego igrao sam Srpsku ligu, sad prešao sam na prvu ligu, već je drugačiji tempo i tako. Da li može Jagodina iz tvog ugla da ostvari ono što je zacrtala, šta ti želiš sa novim timom? Ovde su već navikli na trofeje. Pa nadam se da će ispuniti te ciljeve što imaju. Naravno, tu sam da im pomognem koliko mogu. Nadam se da ću se izboriti u tim. Jedan od Novajlija u Jagodini je i Nikola Mojsilović. Podsećamo, došao je u Jagodinski superligaš iz Rakovice. Kako ti je izgledao u novoj sredini? Koliko si se dobro uklopio? Pa za sada je stvarno dobro. Igrači su me prihvatili na najbolji mogući način. Bukvalno kao da sam ovde više od godinu dana. Odlično se radi, trenira. Dobro smo se uigrali ovih 15 dana, što se videlo sigurno i na utakmicama koje smo odigrali. I sigurno da maksimalno spremni čekamo prolećni deo sezone. Na kojoj si poziciji igrao u Rakovici? Da li si zadržao to mesto u timu Jagodine? Jesam, igrao sam na poziciji polušpica i desnog krila i ovde sam odigrao jednu utakmicu na polušpicu, a sve ostale utakmice na desnom krilu. Da li si zadovoljan svojom igrom? Manje više jesam, sigurno da može bolje, ali doći će sve to na svoje mesto do početka I prvenstva. još šta očekuješ u drugom delu prvenstva? S obzirom da je prošla sezona bila sjajna po tim Jagodine, očekujem sigurno mnogo bolju od prošle sezone. U najgorem mogućem slučaju neka to bude isto kao i prošle sezone. Dakle, za Jagodinu je ovo slobodan dan. Što se kontrolnih utakmica tiče, 2 treninga su na programu u petak, a već sutra poslednja utakmica na pripremama u Antaliji i danski prvoligaš Sonderski je protivnik.